i ne traži sreću meni. Mnogo je baka na estradi, ali se izgleda muškarci plaše da sa ponosom nose titulu deke, kao što to radi Beki Bekić. Zašto možda ovi se plaše da kažu su dede, jer će odmah kaže neko da je ostario. To ne mora da znači. Ja sam mlad u duši. Ja sam u stvari još dete, posebno sad kako sam dobio unuke, na neki način sam podetinji. Pevačice se trude da održe svoj izgled, a u poslednje vreme se i pevači trude da izgledaju što mlađe i ne predaju se godinama. Pa i muškarci, boga mi, ista priča. Ista priča. Ima koji i idu na, na makaz ili nož da budu mlade, izgledaju mlađi, ima tih, imaju razne tretmane. Ima neko ko, recimo ko ja, mene nije bitno, ja možda i sad malo izgledam mlađe, možda tako živim. Znaš, dobro sam ja rekao, ja u stvari u duši sam klinac, a i ne patim, pa svako doba ima svoje lepe stvari. Ja sad uživam, recimo. Možda će za koju godinu i on poželeti da se reši nekih bora. Ne. Mislim da, ja drugačije to gledam. Znate šta, svako doba ima svoje. Ne može neko sa 70 godina da izgleda kao neko 25 godina. Neprirodno je to. Ja kad vidim ženu sa 60 godina, 70, sa nekom borom, to je nešto, lepo je to. Lepo je videti negovanu ženu koja ima boru. To je bora svog života. I ne treba je oterati. Jer ta bora ti nešto znači u životu. Viđate li moju majku? Pošto se vraćaju pesme iz 80-ih i oni koji malo bolje slušaju kao prateći vokal, u većini mogu da čuju Bekijev glas. Pa nisam odbrojao niti znam. Znate, to je 80-ih godina, tada nije to bilo bitno. Neko je upisivao na svojim pločama, neko nije, jer nije nas to toliko interesovalo. Sad recimo na pravo interpretacije pa smo... Interesantno je da je najveće hitove prvo pevao Beki, pa su ih tek kasnije kupovali drugi pevači, koji su sa njima napravili ozbiljne karijere. Pa jeste, zato što neki kompozitori nisu znali da otpevaju ono, ali ja sam brzo kapirao te kompozitore, pa sam im otpevao, tako da su oni tako nudili i pevač nije mogao da pogreši, znači da je to tako i on... slušajući mene, malo je dodao svoje ideje i tako je postala pesma dobra. Daj mi tvoju maramu šarenu, lek je za moju dušu ranjenu. Da li je nekada zažalio zbog toga što ni jednu pesmu nije snimio za sebe, jer pevači se i danas žale da nema kvalitetnih pesama? Nije, ja nikad ne žalim za nečim što jer uvek kažem, ono što je suđeno meni, to je moje, ono što je predodređeno za drugog, ne treba žaliti i treba biti pošten prema tome i čestitati tom što je prihvatio i čestitati uspeh, njegov uspeh i moj uspeh. Upravo zbog činjenice da danas nema hitova kao nekada, možda treba više da se angažuje po pitanju autorskog rada i da u druženju sa unucima napravi nešto drugačije. Pa jeste, ja u stvari dok se igram sa njima, ja stvaram pesme. To je neverovatno. Čak mi daju deca i ideje, jer uz njih je stvarno nekad pozitivna energija. Ja i radim te dečije pesme za njih, dok radim dečije pesme, onda i uradim neku za ove malo veću decu. Napravim nešto i za sebe. Ja znam, evo, unuk mi uvek, kada ja krenem neku pesmu da radim, on dođe i kaže, deda, to je neka nova pesma. Tačno zna da je neka nova. Kažem, da. Gledaj me da ostavim, daj mi tvoju maramu